Nije samo uletiš samo pljasat pljas, nego ima kombo, ima... Vidjet ćete, isto ima za... Uje, vidi ninč. Isto ima zajebane mehanike, svaki put kad umreš, to je znači kad nas roknu, starimo. Znači, svaka smrt je po jedna godina. Tako da, u, brate, lepo izgleda ovo. U, izgledamo cool. Uj, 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 okej, okay, ajmo, dosta zemljaci. Buf. Aha, moram da razbijem rad. Ja sam igram na joystick, ali... Bac novi avatar dole ćošku ako ga vidite. Znači kad ja pomeram miši, on se pomera. I kad stiskam V, sad je ostalo i on se isto ono kao pomera. I stiska to. Ajmo. Oj! Opa! Ali sam ga razvalio. Inače, pre nego što počnemo, bacite lajkići, subići. Prošli klip ste ovaj mafija podržali do jaja. Tako, zato i snimamo odmah sljedeći. I idemo. Da neću više da kenjam. Uuuuuf, sad ću vam pokažem Jackie Chan karate udarci. Who's first ili move? Mir... Uuuu. Ljudi ga porazio, nisi mič. Ko su mnoge? Uuuuuu. Uuuuu. Blok. Blok. Bam. Ma jer u glavu. Uuuu, bijemo žene. Odlično. Uuuuu, kakav kick. Joj, brat. Već se naloži. Okej, okay, chill, chill, chill. Ajmo, ajmo noga. Ne. Beži bre. Kakav govnar, sjebo mi je kombo. Jer ovo Sifu? Nije. Kakva igrica, brate, bukvalno sam 5 minuta u gameplayu i već ono, uff. Čekaj, mogu da ih dovršim? Ne mogu. Ajmo daj. Inače, stavio sam sve na ultra. Čekaj, imam podešavanje samo. Aha, ovdje imamo i komus do jaja. Inače, kao što vidite, nije bukvalno samo spamuješ dugme i to, nego ima ono. Mora da se cimaš. Odvodiš kombo kao Mortal Kombat. Okej, okay, samo da vidimo nešto. Sound dobar. Sorry, sound bi mogao da smanji malo. Ne, sorry, dobro. Speaker, stavio sam na kineskom da bude. Sve je na ultra. Okej, okay, spremni smo. Nisam proverio, ali... Znam da volite da gledate ceo gameplay. Tako da neće vam smeta. Ujebem ti, mater. Tako da neće vam smeta. Ne si arogantan, govno malo. Dođi na 1-1. Dođi u moj kraj. Dođi. Dođi pokažem biza Don Krušic Aikido. Okej, okay, čekaj, šta sam teo? A, nešto sam teo kažem, prema što sam ušao na vrat. Da, znam da vi volite gledati kao mene ceo gameplay, nema laži, nema prevara. Nema katovanje, nema ništa, znači. Lagani chill gameplay. Treba da idem ovde, a? Mnogo kenjam, brati. Jeste ovde. Da, već sam provalio da se sprintili na shift. Mislim, to je tako u svakoj igrici. Bam. Uj, jer ovde je boss, a? Čekaj, mi nekog jurim ovde, gdje smo mi to uopšte? Mi je nekoj planini, brati. Čekaj, gledim, ne mogu gledim. Vjerovatno. Inače, lepo izgleda igrica, ima to neki njen art style. Ali kao što vidite, ima i solidnu grafiku, nešto kao mix. Opa, op, ajde se opet ovo! Oooo! Daj mi tu flašicu, ba to ti. Dođi. Dođi. Inače, nešto mi je pao frame drop, čekaj da... Jao, pa meni je ostao live upaljen. Inače... Palim live. Inače, streamujem ovaj... Vidite koliko ih je, brate, da luđem tamo. Inače, streamujem svaki dan, tako da... Neću da gasim live. Koje, ne verujem da će neko duđe grada, ali ne već, sad. I snimamo live i igramo, nisam znao mi upaljeno. Samo svi da mi fao fan drop. Pa i flash, druže. Okej. I ja pojena, ej. O! Kako biše palm? Dole, dole, levo, gore. Evo ga, evo ga, provali sam. Samo malo. Evo ga. Već, gore, dole, levo, ne, evo ga. Čekaj, čekaj. Evo ga, evo ga. Oooo! Dođi, cavo.
priča. Ajde gre, dođeš. Op. O, ali sam ga šibno, to koliko jako velik. Jer ovo Jet Li. Stari Express. Jack Chan. A ovo ima nešto na F dole, to nisam vidio. A to ćemo sad da vidimo šta je. Opet ovaj lik. Ćemo pred njega se borimo. Nećemo, onih sam. Alo, arogantni govnaru, kaži mi gde, jebem li ti? Ne mogu da ga jebim. Ovde. Znači ovdje je boss. Dođi. Neko se već bori s njim. Čekaj samo da vidim da li mi snima sve lepo. Test, okej, lepo se snima. Koliko je ružana velika. Zašto smo ovdje? On je mi bivši učenik, tako? Tako nešto. Koliko je velik, brate, sa kačket. Ima da se boramo sa čikicom. Rock Lee. S jednu ruku ću stepam, a? Dođi, bato ti. Paj se ovo. Op. Paj se ovo, bato se. Palm. Sweep. Paj se kako pokosim noge sad. Uj, jak čikica, jebim gusta. Op. Sada na temlji malo. Bam. Nabud u glavu. Ajmo opet, sweep. Kako se koristio? Majke mu ga... Kako se koristio? Aha. Pod noge. Pa sad na zemlju. Pa sad imam palm. Pom. Buraz. Okej, težak je kombat. Čekaj samo da vidim šta pod kombus. Sada neće sada dok je sena. Jak čikica je ven gusto, očekio sam da ga izlomim, ali lik mi skido cijel gar dole, uff. Kako da se... pravim da mu dođem sve. Dođi sa ovo. Ajmo. Aha, znači levo i desno, levo, desno, gore, dole. Aha, okej. Noge. Kako sam ovo lepo uradio. Ući, mubije. Uvijem guste, čekaj pravom ono, na F. Aha, šta je bilo? Sad ćemo oči. Pa jedan swipe. Pa opet. Aha. Pa je sad ovo, sprint, dash, raka-taka-taka. You get fucked, kid. Što mene, kid. Zajebana tehnika. Ja sam već vidio to. Znam kada ga rokneš tako, paf, direktno ode srce. Neko dete. Znači, došli smo po to dete, verovatno. To je mali Jackie Chan, moram da ga sjebimo. A nije, došli smo po kutiju neko. Jer to nama rekao. Ovo koji prelaze, brati. Čemo zađemo kao devojčica ili kao muškarac. Ajde, kao žensko. Neko mi jače, kao Chinese girl. Kao u Street Fightu. Ajmo. Neću već da ubijedete, brati. Ono liko še iza nema ruku, brate. Nije ovdje će ubijeti, evo te.
Kakva ona baba, pazi, nemoj. Bacit ćemo Aikido. A gdje će bacit Aikido, dete, brate, osada je bez glave. Kakav početak jebote. Au. Sviđa mi se igrica, brate, brutalno, ovo nešto novo. Igrao bi na joystick, ali ne znam, vidjet ćemo kako kontroli budu. Živi smo. Aha, znači to je taj... to je ta Amalija. Ali kako nisam ostario. Znam da je fora igrica kad sam skidao i kad sam prvi put našao igricu da me to fasciniralo. Znači svaki put kad te neko ubije, tebi si dodaj po jedna godina, ali... Huj! Ujo! Idemo! Kakav ulaz, kakav intro. E, znači ovo mora cepamo na kanalu. Bacite podušku za ovo sranje. Jeste sranje, nego za this good shit. A evo to. Oj! Pjas. Leg sweep. Izlomi ga. To. Ti dosta ba to, a? Niti dosta. Ihihi. Tako dobar intro, brate, kao tutorial, ali. Ajmo ga onaj sprat, onaj od 2-3 metra. Dođi se. Heavy attack, low attack, dođi. Get fucked, kid. Oooo. Prekinuo sam šut, ali sam ga zato razdrovalio. Kako... Čekaj. Stava. U isto vreme, šta? Pa neće, brate. Aha, moram prvo... Jedno pa drugo, znači... Čekaj. Znači, sva... Druže, pusti me da izbacim kombo, jebem li ti family. Stava. Ajde, dođi sad. U, majke ti ga nabio. Čekaj, dođi sad. Aha. Voda 10, baby. Dođi, bud. Kada sam provalio. Htjela sam samo da je vežbao njoj, da moram da izbjegnem udarci. Se vidjeli? Ovako bukvalno Kristijan Glubović zamišlja svaku njegovu čuču. Ova nema ruku, bato, ali ima... Jer tu njoj ide sečivo iz ruke, brati. Svi... A neće bre, buraz. Tva. Čekaj prvom, aha, evo ga. Čekaj, aj pa novo. Aha, znači moram. A opet neće ben gust. Aha, mora u isto vreme. Čekaj bre, nije u isto vreme nego... Prvo ovo. Buraz, nisam retardiran, verujte mi da... Da tako radim, ali neće ovdje insta da ga baci. Čekaj, ima dole onaj moj avatar. Četiri dole avatar što siskam i šta izgleda si na ekranu. Čekaj, paramo ovako. Dobre, ne. Okej, ubode ga, ali posle nekoliko puta. Oooo, ovo je bilo nesti. Uuuu. Ste vidjeli? Backspin! Ubodi ga, ali ne ubodi ga sikako, to mi nervira. Evo ga onaj baja. The leader. Ajmo sip, leg sip.
Kakav intro, vrate. Idemo. Malo se nisam bio preglasan, ali vrate koji hype. Kako, nikad nisam igrao ovako nešto slično. I art je prelep, brate, pa je to Resident Day. Nego čekaj bre, nije mi jasno zašto neće na keca kombo. A i šta sam teo, čekaj, znači space aim je... Čekaj, space, levo, desno, levo, desno, gore, dole, nogice rad. Shift je dash. Okej. Okay. Ali čekaj. Ajde, sweep bre, sweep. Leg swipe. Okej, okay, radi, ali moram da ga malo uvežbam. Možda vratno igrati sam prvena za joystick, brate, igram na tastaturi. I na mišu. Okej, okay, kontam. Znači... Da, znači... malo prije onaj tutorial, znači sve, to su bossovi. Sad smo mi present day i sad vratno idemo njih. Da, evo su imena. The fighter, the artist, the CEO, the leader. Biće zajebano ba to. Machete who, znači on je prvi motherfucker. Da, to je najsprati što on ima odsekao glavu. Kako možeš zatim da odsečeš glavu, brati? Evo nam ga master. Kakva igrica, muzika, art, brate, uff. Evo, bonsai neki. Aha, ovdje je. Aha, ovdje kupujemo moć izgleda. To jest skillove, ali nemam experience. Mogu da uzem flash? Ne mogu. Zanimljivo. Mogu da razbijem ovo. Štet. Okej, ajmo, dosta zebanci. Čekaj, šta treba da radimo? To nećemo, to je oblačenje. Uuu. Okej, smo ovdje bili. Nismo, evo ga. A, mogu da biram kao area. Sad idemo ovdje. Do jaja, brate. To još ne mogu da biram, ali svetljam tu. Ne znam koliko igram. Trudit ću se da ne spoilim celu igricu. Da bude u baš dosta ono, delova da igramo. Igramo na kanalu ceo serijal. Tako da podrška bi značila, nemoj zaboraviti da bacite podrškicu. Ajmo start. Kako lepo izgleda igrica, brati. Uff, nikad nisam igrao ništa ovako slično. O, idemo sad na gang lidera. Ovo je potreći kao neki film, brati. Ajmo, kao neki anime film. Tući. Splash. Ajmo. O, on je gotov. Ovo su slabi ovi. Ne znam, ih podcenjam. I oni su, ako me udare, skidi dosta. Ajmo, sprint i slap. Okej. Inače, mnogo lepo izgleda igrica, brate. Ne znam koliko će puto kažem, ali... Dobar je feeling... U prstima, kako vam objasnim? Lepi izgled i onako, nije clunky. Kao što su neke igrice, onako... Samo smashaš dugmiće i nije da te osjeće. Kao na primjer, Assassin's Creed. Aha, ovdje ne možem. Znate, sam skrikli, kanite da udarate i onda bukvalno ono, lik samo nastavi da radite to. E, ovdje baš imaš osjećaj lep. Ajmo, sprint. Ja sam ga ušamario. Dođi. Ovdje vrtić, bato. Vidi koliko si, razvalio sam ti. Dođi, bato. Ti si sljedeći. Ja sam ga usro, brati. Hello? Anybody home? Ućemo flash, ućemo flash. Lajka je najbolja stvar u igrici. Okej, ovdje nema niko, ne da mi je jump scare nešto. Lik živ? Nije. Aha, ovdje smo bili, a ovo je kao prečica bila. E, mogu samo jednu flashu da uzmem, a? Samo jednu. Ništa, ajmo. Paj se ovo, bacam onu flashu u glavu. Ćao! Dođi. Uuuu. Ko je maj taj kolenci u glavu, a? Išao na flashu, pa se ovo. Op.
Njega disablujemo, ovog razvalimo. U, malo sam bacio levo desno kombo. Bam. Malo sam ispleksao, očekio sam će ovaj da mi baci nešto. Ooooo. Moro skočimo, a? Da spremni, djecu. I ček, ček, vidim nešto ovdje. Ne mogu da se, ajmo. Brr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 r
odmah plašiš plusom. Ojebem te u usta. Oooo, kakav majeri. Uuuu. To, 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 to. Pa, pazi. O, donio sam flajku, a? Gdje je flajka, gdje je flajka, gdje je flajka? Neeee. Čekaj, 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 moram ima nešto. Eto ti kita, ba tu. Karma, hm. Mislim, mogu sam ih cepam, ali... S neki narkovan, jebim ih usta, bijem se s narkovanima. Dobit će neku silu od njih. Ne, trebala mi je ta flash. Okej, ovdje ima ništa. Ovdje ima nešto. Nećemo ništa, neće ništa tu ne gledam ni da istražujem. Znači, mene zanima samo fight u ovoj prvoj epizodi. Pa možda neko kod vas igrao ovo, pre mene. Oooo, sranje. Ajmo, jedan pojedan, nemojte samo dođete svi jebeno susa. O, imaju šipku. Dođu, dođu. Ajmo swipe jedan. Palm. Čekaj, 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 daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi, daj mi šipku. Dođi sa ovo. Okej. Uuu, ali šipka jaka, o! A ne mogu dođen do nje da je bacim oć. A jedan po jedan. Aha, bark, evo ga. Uuu, mogu da batim šipku, ne mogu. Op, op, moša. Ovdje mi šipka, brat. E, jedan drugu. Fuu, ali sam ih da badao, brat. Moša, ba to. Ajmo. Ajmo ovog iza mene, ajmo. Bam. Ajmo, op. Dođeš, bam. Uuuu. Al sam me pogosio, druže. Ti si bre. Koji smo pičvajz napravili, a? Paljo. Kako jaka igrica, evo te, ja sam se nalažio. Mislim igraš tako zimljivo, jebote. Ajmo, ajmo, ajmo. Daj još, bot. Mislim, vama na ekranu ne gleda to lagano, ali verujte mi da ja bukvalno... Vidite što se mora stiskaš, moraš peri, moraš ovo... Ovo je bukvalno kao Dark Souls. Ovdje izgleda kao lako, ali... Verujte mi, dovoljno stvari par puta, gotovo. Jer nema te healthe, nego... Ovo je jedno... Morao sam na kornjaka, brate. A što ćutim da me ne čuju? Ojo, ćemo da ubijamo žensko, a? Ba de, nećemo dođi, bot. Iskrivio sam je, bot, s ovom šipkom. O, šipka je opet. Šipka i flasha su burazeri. Ima još jedan soba ovdje, neće da ulazimo. Le, koliko ih je? 1, 2, 3... Kako ćemo, kako ćemo? Ćemo prvom na žensko, a? Ajmo, di nećemo. O, imala je flashu, kurva jedna. Uuu, dupli udarac, a? O, smeđa! Uuu, koliko je! Ne, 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 ne! Dođi tom, dođi tom, dođi tom, dođi! O, koji dođe? Uuu, jebemo s usta! Kako se koristi ovo? Ne! Teo sam iskoristim ono! Brate! Ništa, ovdje nam jedna godina. A rekao sam vam da nije lako, da ono što sam vam rekao, ali ovo je bila moja krivica, iskreno. Teo sam da iskoristim ono moć. Kako se koristi to govno? Stisnem F. Ne, mora držim. Palm, dodge, dodge. Dodge, baci mi njega. Pokosi ga. X. Ok, izgubili smo jednu smrt. Swipe. Swipe je. Baci je. Aha, nju ne mogu da baci. Ovo iza nema više staminu, on je gotov. I dođi ti, bot. Mamu vam jebem.
Tako mi treba. Udri u kurvu mamu i jebem. Mnogo čudno ovo moć, brate, na F, zato sam je poginuo. Zabada nekako, ne znam kako da iskoristim. Okej, jam. Kako lepo izgleda. O, šta je ovo? Open skill 3, shift. Čekaj, da vidimo. VV quick ducking punch that avoids high strikes. VV nećemo to. Ovo izgleda moćno, jer imamo para. Čekaj, čekaj, čekaj. Ovo je moćno. Kako? Desni, desni. Okej. I šta sad? Heal, gain on takedown. Aj, uzet ćemo to. I to je to, tako? Realno, to je dobra stvar. Pa se ovo. Paparapapap. Dođi ba to, imam novu moć. Sorry, imam motku sad, neću da koristim ništa. Čekaj prvo ovo babu do izroku. Ti sljedeći. Dođi se ko, sad si ti sljedeća. Mogu da bacim šipku? Mater, jebem, bacila mi ciglu u levu. Ajde, ajde, puštam. Okej, ajmo, ajmo. Jer ima nešto da pokupim prvo. Ova šipka će da mi pukne, brate, koliko je koristim. Jer ima neka nova šipka. Nema. Kako su ove kartice, brate, ne mogu da ih uzim. Ajmo. Brrrrrrr. Oh, shit, upali smo kod nekog zajebanog batice. Znači, taktika je šipku u glavu. Hold, okej. Rekao sam, ajmo. O, dođeo sam. Mater ti jebem. Kako biš ono? Desni, desni. Desni, desni. Get fucked, debeli. Svo pare, brate. Au, brale. Ma uzmi kentu, bre. Za malo da failujem, brate. Znači, hold, dodge, hold, dodge. Nema levo desno, nego napred, znači ovo su nogice. Aha, znači, držim space. Čekam da me ne padne. Da me ne padne, dođem nogice i udarci. Okej, okej, okej. Gdje treba da idem? Ovdje, a? Okej. Jer ima neko ovdje, ima... Sprint, slap. Ode vrtić, ba to. Ajmo legalno sad. Ček, ček, ček. Sam vidio je to nešto? Nisam. Ima neka motka ovdje, brati. Neki jogger, nešto, da je bilo šta. Tek, ima neki jogger. Nema, bet. Ništa, ajmo. Ooooo, ne, čujem dosta glasova. Kako ćemo ovo, braćo? Lele, lele, ček, 1, 2, 3. Ništa, idem trčemo u sobu. Iz one sobe, poslije mogu da ih kajtujem vam. Ajmo, trčemo do govolika. Njega ću oslepem direktno u glavu. To, koja ćuška. Okej, ode, uzimam flašu, bacam u glavu. Bam. Bam. O, kurvo, jedna, promašu si mi je. Ajmo, odemo, 2, 2, 2. 2-2, x100. Dođi sisać, 2-2-2. Uuuu, aikid udarac. Biš, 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 biš. Aaaa, na ku, na ku preskačem, okej, mogu prekročiti ovo? Mogu, okej. Daj mi neku latku bre, alo? Jebem li ti, mater. Aha, šta ćemo sad? Ja sam poginem, braćo. Lijek me udari kroz zid u glavu, alo. Op, op, moša, ba to. Dođi. Moramo malo pičkasto da igramo, a? Što, bre? Što? Što? Ja ne verujem kako sam izginuo.
Ja ga čekam kroz prozor i ja zamanem. I lik me udari u glavu, alo. Doći sad, doći. Doći. Go, brat, ja ne verujem kako sam poginuo. Nemoj se zebavaš, brate, nemoj se zebavaš. Lik će da me, ja se zebavam, lik će da me ubije, stvarno. Šta? Brate, ja se sprdam i on me lik ubija. Izgubio sam 2 godine, brate. Ali kako? Mislim, kako ne radi ovo moć njega? Sad radi, ne kapiram, brate, kombo. Dođi. Šta ako samo blokam, čekaj. Ajde, ne padi mi. Okej, ne mogu da ublokam. Kapiram, ne znam što ginem, hoću samo da istestiram. Znači, kad je zelen, ne mogu da ublokam. Dobro, izgubio sam 5 godina za redom. Ništa, ne gubimo. Pokosimo noge odmah. To je to. Okej, izgubili smo jednu, znači kad ih ubijem, vratim mi se godine. Ali kako nisam mogu da ga roknem, brati? Mislim, sad će ti kažu da sam noob, ali verite mi da sam mogu da ubijem lako. Nego sam teo da vidim zašto neće. Nije fora, brate, da gubim kad nisam ništa naučio. Čekaj, zašto neće leg swipe? A ga palm strike. A leg swipe? Aha. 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 Okej, okej, mislim da sam ga provalio. Ajmo sad. Lezi doli, nemoj tjebe mater. Daj šipku. Čekaj, ne treba da idemo, sad se pogubio. Dođi te, mamo, jem. Ovo je neki kao zajebani, tetovirani hederi. Ujebem ti koji karate potez mi bacao velik. Juuu! Dođi, dođi. Ujebem vas u usta. Još jedan udarac. Mrš, mamu, tijem. Mrš, mamu, ovom jebem. Brat. Kad sam ozbiljan, mogu da mi... Vidite što se opisujem, brate, ali kad sam ozbiljan, mogu da mi duvi kurac, brate, ali... Ja pokušavam na lepo. A ovo, sad imamo nešto drugo. Znači, sad smo matori, sad nemamo više na moći. Nego što sam teo, da, brate, ja pokušavam na finjaka lepo da naučim nešto, igram polako. Odnij me, ubiše, burazeri i razvali me. Imam flajko, ko sve, nek dođe. Možemo da skočim, 100%. Ejo. Oooo, sranje. Dok se stvori ovaj burazer. Ne, kamera, kamera. Još tebe, cigani. Op, op, gdje bilo? Sad ću ih ovdje na kalemim, bato. Ti si gotovo, bato. A, sam sebe udario. Gdje sam svojeg udario. Friendly fire. Aha, dajš, šta će sad? Uuu, ali sam ih ovdje, brat, izdomio. Pazi. Blokovao sam 2 flajke. Treća flajka. E, jebi ga. Uuuu.
I'm on fire, baby! Paso, paso! Maj njega božo, a? Ne! Kako? Ode mi glas. Kako me ubili, bre? Vjerojatno cigan bacio na mene neku flajku ili nešto. Gledaj koliko ima ostalo, dva hjelta, vrati, ubiši me. Doći, hajdi. Aha, šta je sad, hajdi. Hajdi. Čekaj, ajde flexujemo. A, sviđa to. Udru glavu, uzi, djebem li mater. Koliko sam ih izdroko ovdje. Ajmo se dole. Mogu da vernem ubili. Okej, treba da idemo. Sam odavde došli, a? Nisam. Ništa, idemo na ona vrata tamo. Oh, fuck me. Oh, ništa, ajmo. Okej. O, ti je slab ovaj brazer. Šta ćemo sad? Ako biš ono fora? Space S, a? Kurat Space S. Samo ruke, ba to. Koliko me kara, e vidjeli ste sami tutorial i gledajte moje ruke dole što stiskam i što stiskam na miš. Znači nešto, nije mi nešto kao što treba. Za ovog debelog vidjeli ste treba space i s, ali to ne radi brat, ja uradim to onime iz dome. Ništa im. U, opet sam napolje, a? Sam napolje? Nisam napolje. Okej, je to dobro ili loše, dobili smo skoro. U, opet ovo. Možda nisam trebao da uzmem to, vrati. Koji će mi kurac to kad šta ako ne bude toliko tek danova. Ne vesi, ne vesi. Hello? Ima li koga? Saka me jumpscare neki pedar. Neki ninja kam iskoči na glavu. Keycard, okej. Možda sam trebao skupnim još ovih sranja da bi... Okej, ovdje imamo neka vrata. Locked. Ne čujem uzniku, to me brine. Uuuu, nešto se zbiva. Damn, brother je Afrodita. A, to ne je govno, onaj smrad, ono govno što mi je odsekao glavu, jebem li ga usta. Dođi sad. Ujebem li mu majku. Oooj, šalio sam te. Uđi ga brazo, što je lud? Imam otku, bato, džabi si ti lud kad sam ja... Kako biš onaj mim? Deki BMW što kaže, džabi si ti jače kad sam ja luđi, bato. Aha, krat udarci, a imam dodge. Ma mogu ja to, bato, ili ovo? Opa, opa, a, šta ćemo sad? Op, op! O, nemam otku, šalio sam se. Šalio sam se. Aha, a znaš ti ovo? U mamu, tjebim. Paj sad. Ujebem ga usta! Bježmo! Bježmo, braćo! Bježmo! Daj neku motku, nešto. Ujebem ti divljaka. Help! Help! Šalio sam se. Ujebem ga usta. Ništa, dođi. Fight me like a man! Fight me! Ujebem ga usta, ajme ujeba. A, you like that, bitch? Ha? You like that? O,
ovo mora paziti noge, jebem ga u usta, a znam da su dalje kad padnem, a ja hoću brzo da ga sačekam tad. Njezi. A obrale, dok ja znam ovaj serijal, bit će 101. Mamo mu jebim doći. Eee, to je bilo dirty. E, a sad pazim noge, mamu, ujebem ti mater. Ježi! Blokiran sam, bre. Čekaj da mi se spusti dole malo gard. Gde je, bre? Ano ga, dođi sa ovo. Dođi, dođi. Nevarno će radi njega da mu... Da mu odseče noge, a? Veši sa ovo, a? Ili dođi foru? Pa ne mogu da stisnem, bre, f, bre, e! Gde, bre, majke mogu da bim? A sad radi, a? Koliko sam blizu bio, jedan udarac. Izgubio sam glas, evo ti. Ma da, burazer, uzmi bazuku, jebem te u usta. Šta je ovo, LSD simulator? Ne skipujem ništa, ba to. Dođi. Dajte mi ta rabu neku, nešto, bre. Da ga pijem. Či skinem, braćo. Help. Help. O! Ujebem ga u dupe. Viš što mi skinuo celu energiju. Ma ja sam gotov. Govno narkomansko, jebem te usta. Mora čuvam noge, brati. Aha. Ujebem li ti familiju? Ajme, burazor, razvoli. Ne, sad sam u najvećim godinama. Dođi, mamu, ti. Gde je ispario, bre? Aaaa, neće moći, ba to, provalio sam ti foru. Aha, aha. Op, to ipak ne mogu dođem. Mamu, tjebim. Oha! Udri ga, seko! U majke mu ga dabim. Kako mu udari, bre, kad sam sisnuo? Neće moći, ba to. Nisam jed uče. Daj moj red, kad je moj red, bre? Jedim ga ust. Učitim da se nerviram, brati. Izgubio sam glas od ranje. Dođi, mamu, tjebim. Koliko ovo bilo drti? Ja krenuo njega, on... A, neće moći, bata tovorica, a? Mata ti jebem. Ne, probio mi gard. Još jedan udrac. Ne! Dođi, bre, dođi, bre, jebem li ti mater, bre. Jedan udarac, brate! Sada ću raditi istu foru, će se zavati na mene. Znao sam. Eto ti kita! Trčim u glavu, bre, mamu mu jebem! Secim u glavu, bre. Buraz. Reći sam prvo mislio da smo izgubili 20 godine života i ja sam izgubio 20 godine života živaca i šta već. Ništa, to bi bilo... Ubacio sam podrig. To bi bilo to za ovu epizodu. Morat ću da si ispraksujem, brate, još igrice, prateška, bukvalno je kao Elden Ring na steroidima, brate, vidjeli ste i sami. U sav skill i u sav...
kako to nazovem, vidjeli ste sav kombo i sve, ma kakvi brate, nema toga ništa, koliko su me rošurili. Tako da, bacite support i vidimo se u sljedećem hleb, pozdrav.